Bez tuge nisu ni grešnik, ni pravednik. Prvo dobro jeste ni u čemu ne grešiti. Drugo, ne stideti se otkrivanja svojih greha, ali pritom ne biti bestidan, već se smiravati. I kada nas ukorevaju, treba i sami sebe da ukorevamo i da rado primamo epitimiju. Pored dragovoljnih zlopaćenja, podviga samoumrtljavanja tela, treba ponizno prihvatati i ona nehotična, to jest klevete, gubitke i bolesti. Onaj ko ne prima ponizno ova druga nehotična zlopaćenja, već ih prima sa nezadovoljstvom i roptanjem, sličan je onome ko želi da svakda pije čašu svoga meda bez čaše žuči. Bez tuge nisu ni grešnik ni pravednik. Ipak, prvi tuguje zato što se još uvek nije sasvim udaljio od greha, a drugi zato što još uvek nije zadobio potpuno dobro. Dom molitve je trpljenje, jer u njemu ona ima podršku. Njena pak potreba jeste smirenje, budući da se njime ona hrani. Prepodobni Ilija Prezviter.